Povodom 16. dana aktivizma i međunarodnog obilježavanja borbe protiv nasilja nad ženama u kulturnom centru u Novom Pazaru održana je predstava pod nazivom Ni ja ne želim da budem Hasanaginica s ciljem probuđivanja svijesti, s ciljem da se ženama ukaže da one ne treba da trpe nasilje ni u kakvom obliku, niti verbalnom, niti psihičkom. U predstavi učestvovala Srednja muzička škola i talentirane umjetnice pokazale su kako i na koji način, na kreativan način mogu utjecati da se i publika da publika shvati o čemu se radi, da poruka bude jasna da u 2018. godini imamo pomake po pitanju brojke i statističkih podataka, ali ne i dovoljno. Da napominemo da u Srbiji u posljednjih 5 godina u porodičnom nasilju ubijeno je čak 180 žena, djevojaka, kćeri. Što znači da su i dalje poražavajući podaci, ali svakako da, kako je kazala direktorica Udruženja Dama, Zibija Šarenkapić, institucionalno rješenje i taj krug institucija ove godine počeo je da napreduje i zapravo smo imali jednu sinhronizaciju, kako je kazala, na samom otvaranju međunarodnih 16 dana borbe protiv nasilja nad ženama. Večeras će se okupiti predstavnice političkih stranaka, predstavnice raznih nevladinih organizacija i udruženja, ali i svakako građani ovog grada, Novog Pazara i okoline, s ciljem da pokažu da podržavaju da se stane u kraj nasilju bilo kojeg oblika, naročito nasilju nad ženama. Podsjećamo gledatelje da svakako u narednih dana, u ostalih 14 dana, nastavit će se obilježavati borba protiv nasilja nad ženama kroz različite aktivnosti, kroz tribine, akademije, debate ili diskusije. Svakako podsjećam da će u ponedjeljak Stranka pravde i pomirenja, tačnije Ženska mreža Stranke pravde i pomirenja, održati jednu tribinu na ovu temu, ali i pored toga javne institucije, javne ustanove ovog grada nastavljaju da obilježavaju. I stoga pratite naš program Sandžak televizije i budite u tijeku kada i gdje možete doći da podržite borbu protiv nasilja nad ženama. Planeta izriči to je protiv nasilja, ne znači da smo blizu onog trenutka kad će se moći govoriti o tome da smo stavili tačku na nasilje nad ženama i valja spomenuti i djevojčicama, jer one i u tom uzrastu doživljavaju rodno zasnovano nasilje i bit će uskoro ili za neku godinu žene i također će neke od njih doživljavati nasilje. Ja iskreno bih
mogla da kažem da ovog trenutka govorim u ime organizacija civilnog društva, iako ne bi bilo netačno da kažem da govorim i u ime Saveta za rodnu ravnopravnost, a posredno onda i u ime grada Novog Pazara, na koji sam beskrajno ponosna ove godine i svako od nas, i svako od nas, i svaka od nas treba ove godine da bude naročito ponosna na grad u kome živimo. Naravno, zahvaljujući i dalje nekim inicijacijama, ali ćoravom je džabe namigivat i gruvom došaptavat, ako neko neće da čuje i neće da vidi, onda su inicijative uzeli. A grad Novi Pazar hoće i da čuje i da vidi potrebu da se kao zajednica usmerimo ka nasilju nad ženama kao društveno neprihvatljivom fenomenu. Svima nama je poznato da se u Sandžaku, u Novom Pazaru naročito, teško prave dogovori, ali ja bih rekla da je 2018. godine Novi Pazar napravio jedan konsenzus veoma slično onome o čemu je Mikaela malo pre govorila za onih 57 zemalja Severne Amerike, Evrope i Azije, koje su se dogovorile da će da rade na stabilizaciji prostora milijardu ljudi, na bezbednosti tih ljudi, na smanjivanju nestabilnosti, nebezbednosti i nesigurnosti. I Novi Pazar je iniciran, istini za volju, i radom organizacija civilnog društva u posljednjih 15 i 20 godina odlučio kroz svoje institucije, kroz lokalnu samoupravu, kroz svakog pojedinca i pojedinku u našem gradu, da je nasilje nad ženama i devojčicama neprihvatljivo. Vaše prisustvo kaže da su građani podržali to. Prisustvo građana na trgu juče ili na šetalištu, kad su predstavnici lokalne vlasti delili promotivni materijal i podsticali žene da traže pomoć od institucija, to potvrđuje spremnost sportista i sportskih navijača da se pristojno ponašaju na sportskim terenima, potvrđuje da mi nismo zajednica koja prihvata nasilje kao formu međusobnog ophođenja i redom građani podržavaju, hoću da zaključim, i verifikuju opredeljenje našeg grada da ćemo da se suprotstavljamo svakom obliku nasilja, a postojanje kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama u Novom Pazaru 2018. godine, koja se realizuje pod rukovodstvom Saveta za rodnu ravnopravnost i Saveta za bezbednost, pokazuje da je grad sazreo da institucionalizuje ovaj pristup i ja se zahvaljujem svima onima koji su prepoznali napore organizacija civilnog društva u ovom smeru, prihvatili ih, dogovorili se da je to taj pristup i ove i svih sljedećih godina ćemo imati ujednačene napore koji se mogu podvesti pod ono što je počelo da biva naše zajedničko razumevanje stvari, da ako hoćemo grad da popravljamo, moramo o njemu da brinemo kao pojedinci, kao pojedinke i kao predstavnici institucija i kao donosioci odluka i kao eksperti i kao predstavnici međunarodne zajednice koji su tu da često nam ponude lepezu rešenja, ali i da čuju koji je to način rešavanja problema u lokalnoj zajednici najprijemčiviji toj zajednici. Ja bih rekla da je, još jednom da podučem, ovoliko prisustvo
i hvala vama što ste zakasnili i hvala Domu kulture da ima ipak da se smeste gde i oni koji su zakasnili. Da zahvalim, imala sam pripremljen kratak govor, pa sam ga zaboravila, a ne bih da mi poštovala. Nadam se da ćemo po završetku ove predstave biti spremni svi zajedno da prozborimo po neku rečenicu o onome što smo videli, o onome sa čim smo se suočili i da se prisetimo da takvih primjera imamo, ako ne baš u našem najintimnijem krugu, ali to svakako u onom bližem našem okruženju slučajeva kojima treba poručiti da su institucije dužne i da je ova godina također ona godina u kojoj se traži da se pređe sa onoga dobro, ja ne prihvatam nasilje, na ono dobro, to je ja se suočavam sa nasiljem i reagujem na način da ga zaustavim. Zahvaljujem. Zato što je tako rekao Hasan. A zbog čega je tako rekao? Da je bar imao razloga. Razloga makar kakvog. Razloga makar koliko prsta konca. Zar samo toliko? Hasan ga je rekao i to je sve. To je optužba i presuda i zakon. Da je rekao da me ne voli, ne bih ni pitala. A to ti nije rekao. Nije. Sedam godina ne da, da mrdim iz kuće. Plaši se da me neko pogleda. Neko mi kaže dobar dan, a on zbog toga po mjesec dana ne govori. Nije mi dao ni s bratom da ostanem na samom. Izađem u baštu, on besni, šta ćeš u bašti? A sad traži da mu dođem u planinu među vojnike. Od straha nisam smela, Efendio. Da sam mu došla, rekao bi da sam pohotljiva. I ne bi mi priznao da sam došla zbog njega, nego da kuja osjetim vojnički znoj. Ko da ga čujem šta kaže? Pa zar se ja nisam samo priklonila običajima ove zemlje i vere? A ko te običaje čuva do Hasanaga? Ko toliko pazi na red i obraz, na stid i smernost? I uzdržljivost ko Hasanaga. Sedeći ovdje, ja sam njemu obraz čuvala, onako kako i on tražio da se čuva. Zar zbog toga da mi dete oduzima? Bože moj, kako se sve to okrenulo? Kom je točka?
da je bar neki bog, nego moj Hasanaga. Da je bar onaj koji je stvarao sve, nego Hasanaga, koji voli očetinu. Hasanaga, koji zviždi kad spava. Šta kažeš? Nema moga braka sa Hasanagom. Ne postoji. Izbrisan. A ni onih 7 godina ne postoje. Ni moje dete ne postoji. Ja budala patim i plačem, a ti uredio da ne postoji. I Hasana ga kažeš, potpisao. I sad je sve u redu. Možemo i da pevamo. Imamo i mi habe. A šta ću s njim? Može li on na ranu da se privije? Mogu li taj Vilmi Haber da pozvim? Meni dete od sise otržu, znaš li to, moj brate? Moj Pintoroviću! Hasan ga mi noćas uzeo dete, a ti bi danas da ne udaješ. Kada pre? Te mudrosti vam nema ni uludio. Vidiš li, majko, ni moje ludilo nije najveće. Izgubila dete, pa izgubila pamet. A zašto su oni pamet izgubili? Šta sam ja njima? Đule je koji njedan drugog pucelj. Ni to. Sitna sam ja. Staviš me ovde, staviš ovde. Premestiš. Odmotaš, zamotaš, uzmeš, ostaviš, započneš, pa oparaš, pa prepočneš. Hoćemo li od tebe testiju, Ilovačo? Ili ćemo ćastu, Ilovačo? Ili saksiju? Ili okarinu? Ili lopas? Ilovačo, da nema jezika. Što sad radim? Da ga pomijem? Da ga gledam? Kako da ga se u jednom trenu za ceo život nagnulim i nagledam? Malo moj, na lavandu mu miriše. Prstić mu na nozi miriše. Zungu dvije. Kosica mu na sapuni na cveće miriše. Koračica mu ko oblak preko na cveća miriše. Glasio pođe, da svojih suza, majka, sirotica, suzama kojim stambol ceo da kupi. Vidiš li šta se od nas učinili? Mozak će da im se zanasi kad vide kome su sudili. A ne znam gde su bile kranjaci. Pa da ne čujem, nikad im prvi put kaže nam. A majke mu ne ima, već negdje vrta, u pustinji živi, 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 širi i širi, vezeni peškiri. Dosta ja, dosta ti, okreni se sada ti. Ja kad sam se rodila, ceo Pazar je bio na nogama. A ja kad sam se rodila, u Raški se slavilo 3 dana. Ja kad sam se rodila. Nas u goste, kad bi povjerili, smo smjeli ruke kao posluženju. Mi ne bismo smjeli da kažemo da smo gladni. Jedna sam se tako zabrljala. To ćemo mi ko proći. Majka nas lijepo prije toga pita. Jeste li gladni? Mi sve nismo, nismo. Dočekamo da pođe. Tako smo s njim. Kako da mi je šetan šapno. Mama, ja sam gladna. I ja sam, ali kako me niče nije odbira. A ja je dom tako zavučeti se pod krevet pre nego što su došle te. Nikad mi majka nije dozvoljavala da bude tu. Umirala sam od radoznalosti kako pričaju. Dođu one, pa stanu dogovaraju, da se cerekaju, nadjačavaju jedna drugu. A meni je smiješno i ništa ti Bog ne da te uhvati me štucan. Zadržavala sam vas, držala se za nos, ama ništa ne pomaže. Pričaju ti oni da će jedna pukuju to ispod kauča ništa. Ja štuc mome i kad ustanem piska i viska, sve teke poskakale na kauč, a ja pred nječena. Upadao u precipit.
šta vam je ženske glave? Majka će na to da miš pod kauč, a on se sadno i tu mi zapraću po sudbinu. Joj, a mi tako jednom otišli do mamine koleginice. Joj, a ta žena, a da ona ne da sprema kolače, a da ona ih pozlati. Seleni, a već me majka upozorila, nemoj da si se pomerila i da si jela ko nenormalna. A ja šta ću kad sam volala da jedem, pa sve mi slatko bilo. Ana prinela slatko, slavno, kuku, još mi hiljadu put žena kaže. Pusmi dušu, pusmi. Ja rekao, ajde sam jedem. Ono, neki slanje rolat, kuku, to pise u ustima. Ona ovdje, pusmi dušu, uzmi još jedan. Pa ja još jedan, još jedan, a majka me gleda, hoće da me zapali. Kad ona donese tortu, ljudi, znate kakvu tortu, pa ja jedi, i sve mi se smuči. I pa sve se mi spomraćala. Ne, samo majkove. Ovo ti mi treba da mi kaže, i ladki, idi. Mene su valale, mali jedne drugo. Vala ne, samo više mama nego tata. Ja sam uvek maštala da se razvedem. Kad mi se majke ljudi odem kod baba i obrnuta. A ja sam uvek maštala da umrem. Pa sahrane, pa crkve na zvon. Plače otac, plače majka, plače brat, plače sestra, a ne, meni smešno. Moji su si razveli. Stvarno? Ne, majka, mislije, ja odem kod osobu se požalim, on još više što ti nisam slušala. Jednog sam pobegla. Odmah sam se ratila. Pa dobro, bilo nije godin, ono sam kući da dođe. Još čutim, pojedem, gdje sam bila, nisam se javila. Ja sam mama uvijek jedna čekala da se udala. I ja, isto. Stalo sam mislila, evo, da meni muž neće naređivati i deci ništa neće braviti. Ja sam uvek maštala da on bude doktor, pa i ja. Pa se voli, pa nema svađa. A kad imam odmor, pa cijelo sve je to da putujem. A ja sam uvijek maštala da bude crk, visok, jak. Kad uđem u sobu, sve se prese. A prema me, ne. Pa, zaljubim se ja kad sam imala 17 godina. Opa! Gospodar, oči plave. Ja sam njega gledala sve iz doka. Kad prođe pred mene, sve leptirići. A ma kakvi leptirići? Ja gorim! Kad sam mi apetit izgubila, ništa nisam jela. Majka me kod doktora vodila, mislila da imam leukemiju. A ja kad sam se ljubila, ja sam samo padala. Padala, Boga mi, jako mislim na njega, spotakujem se i trazi. Jednom sam tako pala sa školskih stepenica i izbila kesa. Prpljala sam cijelo polugodišnju čekuštvo. A ja kad sam se zaljubila, ja sam znala da se ovdje. Niti je mene interesovala što kaže majka. O, brat, ništa! Ja njega volim i to je to! A on je živio. Ponavljao ovako, kao meni se. Volio se tuče, meni super. Druge nije bilo jasno kao. Majka završila u bolnici, opet se pobjela. Ja sam sudala za moglog ovoga. Doduše, stale smo se tek na studije. Moji su bili vrlo zadovoljni, iz dobre porodice, pametan, lijep. Samo su insistirali da se čekamo da završimo studije. Al to nije bilo sile, pa ja ona počela da mršam. Meni je Boga mi mog muža našao moj brat. Radili su nešto zajedno, iz dobre porodice, situiran, a svidovi se. Odmah se vidio da je zaljubljivo. Još dok nismo počeli da se zabavljamo, stalno je mislio na mene. Ja bih zapala na koža s drugaricama, okrenem se, on iza mene. Vole da znam gde sam, s kim nisam, kako on kaže, imam mnogo pokvarenog sveta. A po hiljadu puta bi mi poslao poruku. Vole, moj je htio sve da zna. Htio je da zna šta sam iz drugaricama pričala. Ponekad bi mi to zasmetalo, ali rekao, na tete, početak, vine sve. Moj nije htio ništa da zna. Ništa njega nije. Jednostavno je bio... Sve je na početku bilo čudno, mislila sam, da tek je početak, proći će. Krećem iz kuće. Gde se što? U prodavnicu duša. Koju u prodavnicu? U ovu zgradu. Šta ćeš da kupiš? Pa ne znam, hleb, lepo. Samo vam. Za koliko se vraćaš? Za 10 minuta za to. Prošlo je 20, a ne 10. Gde si bilo? Morala sam da Marcija nije radila ova prodavnica. Pa to ne može da se javi. Aman čoveče, šta ima da ti javim, išla sam do prodavnice te ili ove. Moro, sestrela nepokružna. Pa, ne, pa časka nja mužu dala, čeka kući. Dobro, dušo, dobro, pa javit ću ti se sljedeći put. Vidite kako je bio brižan. Širi, širi, veze mi peškiri. I, a ja kad sam se udala, nije nigde htjela da me pušta sam. Ako sam htjela u prodavnicu, moram je
Ako sam htjela kod lekara, morala je njegova majka. A kod mojih, kad bih išla, morali su svi da pođu. Nije mi bilo jasno, valjda je kao vred u početku. Proći će, ali nije prolazio. Gdje si to nju? Mama mi je bolesna, ja mogu do nje. A mama ti je bolesna. Da razmislim. Ali ona je stvarno bolesna, treba mi. Pa ja sam bolesan. Pa ti je preče da zivaš po čaši, nego možu čaj da skuvaš. Pa hoćeš tebi prvo da čaj da skuvam, pa ću poslije kod majke. Neću čaj, a nećeš ni kod majke. Redu, mogu li bar te pozovem telefonom? Nemaj što telefon s te. Po cijel dan se opišaš poluke. Evo ti pa proveri šta tipkam i s kim tipkam. Sve ja znam. Samo se ti praviš i još gospođa hoće da radi. Pa pričali smo o tome. Nemoj više pričati. Gdje ti radiš? Će gospođa karijeru? U redu. Šta? Šta u redu? Šta u redu? Nije u redu. Hoćeš brata da te zove da ti vodi. Pa da ceo svijet vidi kako sam ono muško oženio. Širi, bezeli, peštiri. Kod nas nije bilo pomenete. Moje je bilo da čistim, da rađam i da mi prigovaram. A ovo? Ovo je bljutavo. Pa, prošli put si rekao da je bilo preslano. Prošli put sam teo neslano, sad hoću slano. Pa evo da neću su. Ništa ne donosi neću ni deden. Da je umješ ni običan ručak da spremiš i sta si ona tvoja majka. Nije ni čudo što je tvoj otac ostavio. Dobro, hoćeš li da spremi nešto drugo? Ti to meni vraćaš riječ. Sreća tvoja pa si trudna. Inače bi videla svoga Boga. Širi, bezeni, peškiri. Bila sam kod doktora. Kaže da moraš ti da se pregledaš. Kod mene izgleda sve u redu. Mora da je zgodan doktor, pa stalo nalaziš razloga da ideš kod njega. Jer ti hoćeš ili nećeš dete. I doktor je žensko. Žensko? A je? Jer možda ima nekog brata, jer ti se ne baca u ordinaciji? Čovječe Boži, jesi li ti normalno? Pa ti shvataš da ja više ne mogu da trpim, ne mogu. Pa otkaz si dobio jer mene non stop pratiš. Zivkaš moje kolege po hiljadu put, pa hoćeš da bez mog posla ostanemo. Još mi kljucaš da hoćeš dete. Pa bolje bi ti bilo da ostaviš tu flašu. To je, pa to je. Gospođa voli da radi. Hajde, ljubavi moja, reci koji je od svojih kolega. Pusti me čoveče, si li ti lud? Hajde, reci. Pusti me, zvati policiju. Širi, bezeni, peškiri. Sve sam opeglala, skuvala, čistila. Jel malo sad kod lekara? Baš malo što je lekara. Da se gledaš kako te muš tuče? Nešto stvarno mi je uvijek. Četvrti sam mjesec, a imam užasne bolove. Pa to je zato što jedeš kod nenormalna. Vidiš i na što ličiš, kravo jedna. Neću pokazivati modricu, obećavam. Koja je modricu? Od čega modricu? Ti si smotana. Sjeća se tako si kad se zaljubiš. Stalno si padala. To ćeš da mu kažeš, jel ti jasno? Pa kako da objasnim modrici po bubrezima? Kako sam se to saplela? A ti to meni uzvraćaš riječ. Jel ti to meni riječ uzvraćaš? Jel ti to meni uzvraćaš riječ? Nemoj, molim te. Vidiš li šta od mene praviš? Uvalio bi te onaj tvoj bedni brat. Hoćeš da ga zovem da me uzme? Nećeš ti nigde. Dok nosiš moje dete, samo na nosilima mogu da ti zedam. Širi, bezeni, peškiri. Plače je gladno. Pa normalno, kad ima majku nedovoljno, ista si ona tvoja majka. Pa, ja nemam lijeka da ga podojim, moramo hranu da kupimo. Naravno da nemaš kad se raspada živa. Vidiš kako si trula bednice, bedna. Molim te, istucije me, prebine. Molim te, samo mi donesi hranu za njega. Sve ja moram. A ti mi uneš neobičan ručak da spremiš. Ista si ona tvoja majka. Kupi prnije, bazi djeto, ostaje. Molim te, nemoj. Istuci me, samo me ne teraj odavde. Izlazi, jako je! Izlazi! Te! Vrišti kad te bijem, čuješ li?
Ostati, okrenut se, sadati. Halo. Želim da primim nasilje u porodici. Da, da, gospođo, nasilje u porodici. Ali on je lud, bolesno i ljubomoran. Juče me je zaključao, danas mi je zabio. Molim vas, onako se vrati, ja neću ostati živa, gospođo. Molim vas, neću ostati živa. Imate preče posla. A šta sam ja, gospođo? Molim vas, gospođo. Gospođo, molim vas, gospođo. Molim... Brate, uzmi me pre nego što me ubije. Krvari, on me ne vodi u bolnicu, brate. Spavaći još uvijek samo me vodi odavde, brate. Kuneti se da nisu što nisam kriva, brate. Vodi me pre nego što me ubije. Brate, ubit će me. Vodi me, brate, uzmi. Šta ću da kažeš ovom detetu? Kako te on Boga nije strah? Za nedelju dana. Tačno toliko je čaši trebalo da prepriča. Bila je neverna. Ona mu je mozak isprala. Sama je kriva. Nije mogla da rađa. Zar zaista neko traži da ga ubijete? Zar neko ko pozove SOS liniju zove zato što je razmažen? Zar neko ko iz dobre porodice ne može da okrvavi ruke? Nema veze. Mora da postoji neka druga pravda. Moje dete nije dočekalo da ugleda svetlo dana. I bolje, da jeste, upoznalo bi svog oca, a mog dželata za nepunih 12 godina. Kakva ironija. 12 godina robije za nečije 22 godine života. Toliko puta su komšije čule moju brisku. Slušale kao da je neki zanimljiv film. Niko nije pozvao policiju jer ih se ne tiče. A ticalo ih se koliko će snažno da me udari. Koju psovku da upotrebi. Nije važno. Mene više ništa ne boli. Nadam se jedino da će moj brat proširiti ovu prokletu šupu i da će oprostiti sebe. Jer mora da postoji neka druga pravda. Ne volim. Ne voliš što niko nije obratio pažnju na mene. Ne boli što nisam imala podršku porodice. Ne boli ni to što su pričali da sam bila mentalno bolesna i da me muž, da sam zlostavljala dete, pa da me muž zbog toga sam odbranila. Ne boli. Ali boli mržnja vlastitog deteta. Boli kad vas naziva lošom majkom jer se niste borila za njega.
Ja nisam htjela da o meni pišu novine. Želela sam samo da čujem kad mi prvi put kaže mama. Ja nisam želela da budem sa nagnice. Ali mora da postojim na drugom pravu. Jer ono što ti se ne daje ovdje, daje ti se na drugom svijetu. Gdje ona koristi se za neki mir ili rat ili kako god. I onda sam uzela ove tri moje učenice, jedna iz Raške, jedna iz Pazara, jedna iz Rožaja i napravili smo ovu igru od Pelena do Ćefina. Vrlo je kratak period. Neko poživi, neko ne proživi. Uskratiti ljudima život. Nema opravdanja. Ovdje se radi u ovoj predstavi o tišini. Svi znamo šta se dešava, znači, nemoguće da nismo primijetili u komšiluku, na ulici, ali svi okrećemo glavu. Evo je upravo ta predstava da devojke iz vašeg grada, koje su devojčice, postale su žene, budu dva metra pod zemljom zato što ste vi okrenuli glavu. Ovo je samo opomena da nije teško umešati se u ovako nešto i sačuvate život. Neko ga je doneo, neko je pokušao da ga oduzme, a nije Bog, već čovjek. A ako ste vi čovjek, onda ćete se suprotstaviti i sprečiti, jer meni je ovo uvijek potresno da ako već oni nisu u stanju da primete nasilje, da prepoznaju nasilje, pomozimo. Ovo je moj doprinos gradu, svim mladim ženama, starijim ženama, da jednostavno bodre svoju decu. Gleda se, mislim, i žene uvijek da budu nasilnici i to kakvi. Ali statistika pokazuje da svaka od nas je žrtva na neki način. Ali mi stojimo ovdje, živi smo, dišemo, rađamo, one su pod zemljom. Tako da je ovo jedna opomena svima. Učestvujte, ne krećete glavu, jer vas se tiče. Eto, hvala još jednom. Raške, Novog Pazara, Rožaja, Afganistana, Amerike, nasilje je uvek nasilje. Dozvolimo ovim curama da žive, da dočekaju duboku starost, ne uskratimo im to našim ćutanjem. Hvala vam još jednom. Pa uopšte nastala je tako što ja nisam znala šta ću da radim sa svojim učenicima iz srednje muzičke škole za festival stvaralaštva mladih. A mi smo već počeli tako da pišemo sami svoje predstave i svaka predstava mora da ima poruku. I onda, pošto smo nešto razmišljali, imam tri cure, šta bi to moglo, ajde da napravimo nešto što će se ticati svih nas. I što će probuditi ljude da malo razmišljaju, možda jeste preozbiljna tema za njih, ali nije, jer oni treba da razmišljaju već sada o tim stvarima kao što je nasilje. I zaustaviti nasilje, promeniti sebe ako smo malo nasilni. Tako da sam ja uzela početne monologe od Ljubomira Simovića iz njegove Hasanaginice i onda dopisala ostatak predstave. Znači nešto što se dešava oko nas, u komšiluku, u porodici, vrlo je duhovito, simpatično, ali je ishod tragičan. Tako da nasilje nema opravdanje i nasilje je ono što nas okružuje, a nažalost, a što je moj cilj da promenimo svest kod ljudi, da malo krenu da razmišljaju i da daju više od sebe da se to promeni.
Pa lepota je u jednostavnosti, tako da mislim da je svako razumeo ovde ko je bio u sali o čemu se tu zapravo radi i da će Boga mi malo više obraćati pažnju na svet oko sebe. Poruku će svako da prihvati. Na ovaj način izrečen. Nadam se. A širi? Širi, pa to je igra koju sam ja... Zavesa, jedan čin, drugi čin, znači od onih početnih plaštova koje veličaju ženu kao ženu, pelena, što ja kažem, od kad ste dete do ćefina znači sa čim vas puštaju u grob. Tako da, vrlo je kratko, jer one su kratko živele, one su kratko bile na ovom svetu. Znači, uskratili smo od pelena do ćefina vrlo je kratak period zbog nečije nemarnosti i nečeg nasilja. Tako da, cijela ta priča, znači, dečija igra, širi vezeni peškiri, u jednom trenutku postaje strašna igra. Strašna po ženu.